Pa ne treba nam više hrane kad imamo uvijek previše hrane. Mi uvijek pa imamo svega. Ali treba racionalno pripremiti. Pa ja mislim da mi racionalno pripremamo. Sad su sardine bile ostale vani, niko to neće... I ti si rekla da mačka ne može pojesti, mačka će pojesti sardine ili kokoši. Ali slane su. Mačka da. Bi pojela, vrah te biti mačke da pojede sardine. Znači, ja vidim, graha nema toliko ja vidim da će biti za bacanje. Ja vidim da ti ne kužiš moju poantu. E, ti misliš da se hrana baca da ima viška. Tako, zato što se napravi više nego što se pojede. Ne shvaćam to ništa posebno kao neki osobni atak, već to je ono kenjanje radi kenjanja, tako da, okej. Okay. Ja mislim da ta hrana koju mi napravimo svakako pojedemo. Ako ne pojedemo mi, pojedu životinje. Znači, racionalno ide, svaka hrana ide znači, nekom živom biću koje mi nismo pojeli, pojedu one. Kokoši papaju sardine i hamburgere i komade mesa. Kad su kokoši papale sardine pa ovdje? Danas... A sad će pojesti jer su dvije ostale. Pa ja ne bi sardine da kokoši jedu sardinu, već bi da mačka pojede sardine. Kogod, šta će... Ne razumiješ. Ide mi na živce. Ili ona mene stvarno ne razumije, pa stvarno ja moram se potruditi naći načina kako da je nešto objasnim. Ili se pravi da me ne razumije. Znači ja ne znam ko šta znači, tu stavlja. Znači to se nam mogli da će dana praviti, to je poslužiti kao ručak. Ma zaboli me. Njima ne možeš udovoljiti i ne trebaš se truditi da im udovoljiš, tako da neka briju svoje što hoće brijet, što se mene tiče.